People ask, well, who's got the best chance of beating Djokovic? The man in the mirror. So hard to beat if he doesn't beat himself. He is not just the heir to greatness. He is greatness. Ja uvek sebe vidim na tronu i stremim ka tome. Ne može uvek da se ostvari, naravno, nekad stvari ne idu kako si poželeo, ali to je život. Dakle, vaš um ne pravi diferencijaciju između onoga što je realno ili što nije. Ono što vi zamislite, to je za um realno i to će da se dogodi. Ja imam izuzetno veliku veru u sebe i veru u te slike koje ja sebi prezentujem. Kada se te slike ponavljaju kontinuirano, te slike postaju sve veće, sve realnije, dok u jednom trenutku ne postanu realnost i onda su tu. Često se kaže da je tenis sam sport, ali to nije sasvim istina. U pohodu na 23 Grand Slam titule, Novaka Đokovića je pokretala unutrašnja vatra koja prevazilazi granice sporta, a ukorenjena je u ličnoj, ali i u istoriji naše zemlje. Kada je 11. juna 2023. uspeo svoje ime da upiše među besmrtne i postane najbolji teniser sveta ikada, Novak je pokazao da je satkan od titanijumskog mentaliteta i da je uvek spreman da napravi korak više u odnosu na svoje rivale. Planeta sada poštuje i ceni Đokovića zbog njegovog uspeha i zbog njegove ličnosti koja je sve samo ne obična. Nastavit ću da pobeđujem, kazao je Nole u pres centru stadiona Philippe Chatrier i tako svima stavio do znanja da želi da bude apsolutni gospodar svega. Njegova ambicija počiva na želji da bude prihvaćen i priznat kao najbolji teniser koji je ikada držao reket u rukama. Nema granica, baš kao što nema ni njegova psihološka snaga. Glava ga je dovela do vrha sveta, na kojem će još dugo stajati. On je čovjek koji ima svoj put i ne odustaje od toga. I ja mislim da je to fantastično, ja mu čestitam na tome. Zato što ima svoj stav i drži se svog stava bez obzira na mišljenje drugih ljudi. Ja mislim da je to nešto što je zaista veoma važno. On je nijednog trenutka nije poklekao kad su se neke stvari dešavale i kad je doživljavao raznorazne kritike od raznoraznih ljudi. Samo su uvijek bitne od koga dolaze kritike. To je najvažnije. Tako da ja zaista mislim da je to fantastično što je on ostao na svom putu i nikada nije dozvolio da niko drugi utiče na njega i na njegove odluke. On je to što jeste, on se ponaša tako kako jeste u ovom svetu koji da je Novak Đoković rođen verovatno negde na drugom mestu, verovatno ne bi bilo ni toliko tih kritika. Ali on je živeo u eri, odnosno živi dalje u eri dva velika igrača s kojima je delio sve, koji su gurali jedni druge. To je on nebrojeno puta rekao. Pričamo o Rodgeru Federeru i Rafi Nadalu i sa svim ovim mladima koji naravno najveću motivaciju imaju da igraju protiv njega. Ali sve to on po meni hendlovao na jedan veoma izuzetan i kvalitetan način, pre svega zato što je on takav i zato što je veoma rano, pretpostavljam, postao svestan sve onoga što nosi to da ste broj jedan u svetu tenisa i da vas svi ljudi na neki način imaju pravo da i kritikuju, ali i hvale. I to će uvek biti tako. Uvek će biti ljudi koji su spremni da imaju drugačije mišljenje, što je naravno za veliko poštovanje, ali takođe je veoma bitno da vi znate svoj put i da pretpostavljam da Novaku niko ne može da bude toliko kritičan prema njemu koliko je on sam prema sebi kritičan. Pretpostavljam da je to tako. On je ono što jako volim kod čoveka, kod muškarca, to je gospodin Baraba. 35 years of age, the most experience out of anybody. Does that give you extra motivation against the young ones? What do you mean, the young ones? I mean, 35 is the new 25, you know? Dakle, on jako dobro funkcioniše sa kraljevima, podjednako dobro funkcioniše i sa barabama. Jako mi se to sviđa. On je dobrotvor, on je čovek koji deli sa drugima, koji pomaže druge, koji
je neopterećen time što je obavio, neposredan, koji ima pritom uz sve postignuće koje je za nas ovako veliko i prezentno. On ima svoje lična interesovanja koje nemaju veze sa tenisom i koja su toliko značajna. Sve to što radi u odnosu na to kako sebe izgrađuje spiritualno i sa znanjima s kojima se izgrađuje. Ja zapravo čekam onako nekako možda malo sebično trenutak kada on jednog dana, kada osvoji sve što nikada niko nije i postigne sve što nikada niko nije i zadovolji tu svoju glad, što mi svi želimo i čekamo, ja čekam to vreme u kome će se on izraziti na potpuno drugi način. Zašto sada možda nema dovoljno vremena? Jer njegova interesovanja i njegova stremljenja i to koliko može da nam pruži, to ćemo tek onda vidjeti. I kad mi se čini da gubi, ja na telefonu s moje sestrom i očajne, evo gotovo je i tako, međutim, on odjedanput, što sam ja njega toliko naučila, on ovako kad napravi, pa napravi razdvojene nozdrve, ako napravi, kažem, vraća se, kad napravi to, ja sam u sve grimase znala, kad to napravi, ja kažem, vraća se. I on u najtežoj situaciji pobedi na kraju. To me je fasciniralo da on nađe odjedared nekakvu snagu, a mi smo ih znali, ako izađe onako malo mlitaviji kao ništa, nije dobro. Ali ako izađe onako, to, kažemo, sigurno će pobediti. A bili su ti mečevi koji je izgledalo da će da ih izgubi. Ali on odjedanput pronađe neku snagu i pobedi i, da kažem, ne samo mi, nego sigurno i svi se ti ljudi pitaju kako će čovjek uspio da pobedi. Gubio je sve vreme i on na kraju pobedi Đoković. Zato što uspevao da odjedared pronaće neku energiju. Gde tu energiju pronađe? Gde taj povratak nađe? Znači, ne ubije ga to što gubi, pa da onda, nego odjedared gubi, odjedanput se pojavi, odjedanput vidiš da on kao da je progledao, rasčepi te nozdrve, ovako napravi, pa kaže, bit će ovo, vratio se, I onda on u posljednjem trenutku pobedi. Znači, to sam voljela kod njega, zato što je imao jednu tajnu energiju, koji i kad su bile teške situacije, on se izvlačio iz tih situacija i pobeđivao i onda mi nikad ne znamo kako je Bog te uspeo da pobedi. Ta njegova interesovanja su sasvim razumljiva i mislim da na način na koji on razmišlja, da je to pravi način. Mi smo ovdje jedan vrlo kratak vremenski period, naš životni vijek, između 50 i 100 godina. To proleti u sekundi. I što više interesovanja pokažete, što više znate, bogati ste. Što više obiđete svijeta, bogati ste. Ali treba voditi računa o nečemu drugom. O vlastitom dostojanstvu i dignitetu. Ove protekle godine vidimo da je Novak čovjek od principa. Neko se može slagati, hoće li uzeti ovaj eksperimentalni farmaceutski proizvod ili ne. To je stvar slobode izbora. On o tome također govori. Sloboda izbora. Ali, on je vjerovatno kao neki drugi mogao da kaže, ma znate šta, evo ja ću možda uzeti neki papir, dokument, evo pokazat ću vam, primio sam pa će bez problema ući u zemlju. Čovjek je rekao, nisam, ne želim. Ovo je istina i to sam uradio. Nije bilo lako protiv čitavog svijeta. Prema tome, on je čovjek principa. I vi znate, sutra, ako vam nešto treba od njega, ako vam treba negdje nešto, čovjek koji će zastupati istinu, da je to on. Neki drugi je druga stvar. Kod njega možete se pouzdati. Prosto, on je na početku bio mnogo više nervirao. Mogu da kažem
da je na početku bio stvarno nervirao mnoge ljude. Ovako neke pesnice, pa ovako kad pobedi, pa ovako. Toliko je nervirao neke ljude da Srđa Popović, moj bivši muž koji je bio advokat, čuveni i tako, on nije volio Đokovića zbog toga. I onda na kraju rekao, ali šta da radimo? Đavolski igra tenis. Eto. Sigurno je da ga izazovi opterećuju, ali i vera u sebe i ta mentalna snaga koju posjeduje jednog dana će se izučavati na fakultetima. Imaju Amerikanci ili Englezi, svejedno, izreku da nije važan cilj, nego putovanje do njega. Taj put, ta istinska evolucija koju je prošao Đoković, koji se brusio na milion nedaća i postao čvršći od najčvršćeg materijala poznatog na ovoj planeti, to je ono što će se pamtiti zauvek. Čak i ako se jednog dana nađe neko da obori sve rekorde koji će ostati za njim kada jednog dana okači reket Oklina. Kao što rekoh, nije to ništa mistično. Novak počne svoj dan sa duhovnošću, sa meditacijom, što je jako dobro. I čim prekine to na negativni ciklus, to je zdravije za vas. I nas dvojica se nalazimo, svakakve komentare idu, vidim ja i po svjetskim medijima, međutim, mi ništa loše ne propagiramo, naprotiv, i jedan i drugi mislim da smo jako dobri primjeri mladima i novim generacijama, ali i onim zrelijim generacijama. Novak govori o sportu, govori kako dostići vrhunce. Vi znate, Novak kada je tek počeo, kad se sa 17 godina upoznavao sa roditeljima svoje buduće supruge, on se predstavio, ja sam Novak Đoković, budući svjetski šampion u tenisu, sa 17 godina. Dakle, on je znao ne samo za svoje potencijale šta može napraviti, on je bio uvjeren da će to i napraviti. I to je razlika između njega i mnogih drugih i tenisera, ali i svih drugih sportista. Imaju potencijal, imaju mogućnost, ali nešto nedostaje da dosegnu taj vrh. Ne mora biti fizička komponenta, nego možda intelektualna, mentalna, emotivna. On je od početka znao i tu daje primjer drugima kako doći do vrha. Bez obzira što je došao iz naših priroda, vi znate, par decenija unutra kakvim su lošim situacijama imali i siromašne u poređenju sa nekim zemljama kao što su Njemačka, Francuska, Švajcarska, Britanija, Amerika. On se ipak popeo na vrh, dokazujući da upornošću, vježbom, kad radite 3 puta više neko drugi, možete doći na vrh. Ja sve ovo što on radi, a on radi mnogo više od sporta u smislu njegovih bitaka sa sistemima, sa svetom, sa poretkom, ne samo poretkom, mislim svetskim, nego sportskim, sa programima, ograničenjima, sabotažama, jer gomilu toga mi i ne znamo sa čim se on sve bori. Pa onda kada uključimo u to njegove mečeve, u koje su sve oči uprte kada gledaju, zato kažem, to su mnogo veće bitke od sportskih bitaka. I to je jedna kontinuirana bitka koja se ne završava kada se završi meč. I ja njegovu karijeru, odnosno njegov tenis, u stvari doživljavam kao i kod nas samo predstava, to je ono što ljudi vide na kraju, što mi izvedemo ovde, ali za mene je to jedan kontinuirani, ogromni meč. I ja sam njemu to i rekao da je on postao posle ove Australije poslednje, da je on postao najbolji scenarista kod nas, pisac scenarija. Jer to kako on napravi stvari, to je ono što mi radimo u mom poslu, da napraviš nemoguće mogućim, što zapetljanije, što luđe, što ekstremnije i nemogućije da ljudi poveruju, a onda se baš to desi i oni kažu, pa oni to tako u filmu. On piše takve scene. Znači, to je ova Australija na kraju bila to. On je scenarista, on je najbolji dramaturg. Da uz sve upside down i uz neočekivano. I uz nemoguće, dakle, sa svim povredama, sa svim što je protiv njega, sa svim ljudima, sa svim sabotažama, mnogo toga bi ne znamo s čim se on zapravo bori. Ja mislim da postoji taj faktor genetski, da može da bude, međutim mislim da je mnogo važnije kako se čovjek, koliko je čovjek posvećen sebi i koliko radi na sebi. Mislim da je to izuzetno važno. Mi pričamo uvek i o nekim talentima. Imate te snimke kad je Novak bio strašno mlad, kad je počinjao, kad je bio dete praktično i koliko je on energije, želje i strasti unosio igrajući tenis i ja mislim da je on sebe nadograđivao i došao do ovih visina zahvaljujući tome. Mislim da je to i tekako važno. Ja iz mog posla znam mnogo
ljudi koji su imali talent, ali koji nikad nisu radili ništa zato što nisu radili na sebi. Tako da naravno da je kad si talentovan i kad imaš talent, ali uvek postavljamo pitanje šta je talent. Ako ne radiš na sebi dovoljno i ako se zadovoljavaš s onim što si postigao, veoma brzo ćeš da se vratiš na neke niske grane. I to je ono verovatno što i njega dalje vuče napred kad ga vidite s kojim entuzijazmom, kojim željom i žarom igra i dalje. To je fantastično. Ja mislim da je to jedini način da ostanete u vrhu i da i dalje budete toliko uspešni koliko je on u svom poslu, u stvari igranju ovoga. Pa ja mislim da je to lako objasniti. Ako ste najbolji na svetu, maltene svih vremena, pa ne može da budete onda u kalupu. Mislim, morate da shvatite da takve osobe nisu iste kao ostale i ne mogu da se uniformišu i ne mogu da budu deo hora. Tako da uopšte, ako to nije loše, a Nole ne radi loše stvari, koliko ja znam, on radi sve, mislim, sve su njegove, mislim, to što sad on možda veruje u neke stvari koje drugi ne veruju ili što se borio za to pravo da se ne vakciniše, ja to poštujem. Navijam za Đokovića ne iz nekog srpskog ponosa, ali da vam kažem, malo i zbog toga, zato što nekako individualni sport, kad je kolektivno, pa dobro, malo se menja, malo gube, malo dobiju, malo ovo, pa nekad padnu, nekad nešto naprave, sad Partizan je jako dobar, ali on je individualno i sad vi se za tu individu, i tako sam ja postala i navijač za Đokovića, vi se vežete zato što se vežete za neko ko nije u nekoj grupi, por kolektivo, nego je to individualni sport. Tako da se vi vežete za igrača. On je, što se tiče specijalnog sporta, izuzetno bistar. Vidi stvari, jako rano je vidio stvari koje su dobre, koje nisu dobre i on je to popravljao. I nije ni čudo što je on već dosta rano vidio da jedino sa velikim radom, jedino sa velikom disciplinom, jedino sa velikim željom i žarom se može postići i sa veliko odricanja. Da bi se postao neki veliki igrač, moraš se odreći jako puno u životu. Jako puno. Sve je stvar percepcije, ja mislim. Sve je stvar shvatanja šta žrtva znači. I šta je žrtva, mislim, uopšte. Mislim, koja je definicija toga. Dakle, opet svi imamo različite poglede na to. Uvek se nešto žrtvuje. Može tako da se gleda, a može da se gleda jednostavno da ja živim svoj san. I ja živim taj cilj i mi smo nekako srodno se složili da, kažemo, u okviru porodice i prosto familije i tog okruženja da idemo ka tome i ja sam srećan zato što ja živim to. Mislim, opet kažem, sve je ugao gledanja kako ti pristupaš tome, jer mislim, ja sam ja nisam otišao ni jednom, recimo, u osnovnoj školi na ekskurziju sa svojim odeljenjem, svojim razredom, naprimjer, ni jednom. I to je u tom trenutku mene bolelo. Apsolutno da. Ali s druge strane sam bio zahvalan zato što sam o tome razgovarao u svojoj kući sa roditeljima i shvatio jesam koliko god, pošto naravno kao mlad čovjek pa onda tinejdžer, onda prolaziš kroz rast, taj razvoj, hormone i tako da svašta se dešava, ali sam želeo stvarno da se najviše od svega da se bavim tenisom. Pređeni put do besmrtnosti, to je njegovo najveće remek delo, životno delo. To je pravi odgovor na ono pitanje kako se postaje ne šampion, nego najveći svih vremena. Od momka koji dolazi iz zemlje u kojoj je tenis bio na gotovo amaterskom nivou, do čoveka zbog kojeg cijela zemlja ne trepće. Navijači neće da se pomere sa taličnog mesta, niti da mrdnu davno ukočenu nogu, da ne malerišu dok Novaku ide dobro kad igra za najveće trofeje. Dobro, svako se rodi sa nečim i mislim da on dosta toga ima u sebi, ali mislim da moraš i da radiš na sebi. Ne možeš, nije ti baš Bog sve dao. Tako da dosta je on radio na tom mentalnom sklopu i na toj mentalnoj snazi i razne situacije u životu su ga, mislim i na terenu, ti mečevi sa Federerom, Nadalom u stvari su njega ojačali.
koliko god nama u tom momentu nije prijalo, ali on iz svakog meča koji izvuče pouku. A ono iz onog koga dobiješ ne izvlačiš nikakvu pouku. Tako da, dosta on i radi na sve. I to je njegov najveći kvalitet. I glava mu je najjača. Bila je situacija 2005. u New Yorku, na US Openu, kada mi gledamo na tribinama, on igra sa Monfilsom meč od 5 sati, sa nenormalnom vlagom i temperaturom pred onaj udar onog uragana Katrin, gde ne može da se diše kad sediš, a kamoli da igraš. I prilazi mi čovek i kaže, vidim da navijate za ovog malog. Ja kažem, da, pa vam to sinja? Kažem, jeste. Pa znate, super on igra, ali morao bi malo da poradi na glavi. Ja se ovako okrenem i kažem, izvinite, mi gledamo isti meč. Skloni mi se odavde. Skloni mi se odavde. On je neki psiho nešto, psiholog, psihoterapeut, coaching, ko zna šta. I gura karticu, ja uzmem ovako i iscepam i rekao, pusti me da gledam meč. Da, mislim, ima ih razni. Kaže, na glavi, pa njemu glava najjača. Mislim, na sve drugo možeš da treniraš i glavu, a njemu je glava najjača. I taj inat koji nosi u sebi da dokaže i pokaže kakvi smo mi u stvari. Da nismo mi nikakva genocida narod, da smo mi normalni ljudi, da nismo divljaci i tako dalje, kako su u početku mislili sigurno. I da želi da predstavi sebe i našu zemlju u najlepšem svetlu. I to je njegova uloga. To je i trening tokom cele karijere. Igrao je uglavnom u inostranstvu i kao mali protiv, ne znam, Talijana, najboljih Talijana u Italiji je igrao i najboljih Francuza u Francuskoj kad je bio mlađi i navikao je da igra i protiv publike i da su možda navijaju za neku drugu i da su, ne znam, da je ovaj ili onaj favorit i navikao na taj pritisak i zaista naravno da je iz godine u godinu sve više i više napredovao i neverovatan je pod pritiskom, zaista je neverovatan, prosto ne da ni jedan poen i tad možda igra najbolje, kad je najteže on možda pokazuje najbolju svoju igru. Ja mislim da ne postoji jedan događaj, da kažemo jedan meč ili jedno finale ili jedno vađenje, meč lopti. Ja mislim da ta mentalna snaga njega prati kroz celu karijeru u kontinuitetu, a paralela, odnosno razlog toga je kontinuitet njegove posvećenosti. Kroz koje god faktore profesionalno ili privatno Novak prolazi, njegova posvećenost ovom sportu. Na stranu da stavimo rad i talenat i nešto što i ostali igrači naravno posjeduju. Ali njegova posvećenost i način života koji je 110% predodređen da bude najbolji svih vremena je nešto što je nemerljivo i nešto što iz mog iskustva apsolutno ni jedan igrač nije blizu tome što on radi. Ono što se kaže, rođen je od Boga da bude taj. Drugi veliki deo je da su ljudi u njegovom okruženju, pogotovo njegovi roditelji i supruga i svi koji su u njegovom užem timu, su ogromno kontributovali ovome što on jeste i apsolutno i 100% podržali i pomogli mu jako mnogo u tom njegovom putu ili u snu. Ja mogu da kažem da je to jedan deo sreće, zato što mi donekle, mislim, ne donekle, nego 100% ne biramo naše roditelje. Tako da, jedan deo je to što je on rođen i predodređen za to, drugi deo je abnormalna podrška ljudi u njegovom užem krugu i treći deo je njegova samostalna posvećenost da on iznese sve to što je izneo i što će tek izneti do samog kraja, što je jako, jako teško. Mislim da on crpi tu snagu iz toga kada su svi protiv njega. Inat, naša čuvena reč koju niko nema u svetu. Mislim da je to isto jedan od glavnih razloga, da ima tu volju i želju da je pokaže svima kada misle da ne može, da pokaže da može. Bilo je jako teško za vreme 90. godina svima nama, sportistima, naravno, nama najmanje koliko su se ljudi mučili u različitim sferama života. Svi znamo koliko je to težak period bio, ali nekako u tih 10-15 godina
su stasavali mnogi uspešni teniseri, između ostalih i ja, i to je nešto što nas je osnažilo, ojačalo, dalo nam nekako dodatni podstrek i verujem da je to bio i presudni faktor zašto se danas ovde nalazim. Upravo taj neki srpski inat, ta neka volja za životom, za pobedom. Juče sam, dok sam davao intervjue za američku televiziju, pokušavao da objasnim šta to znači srpski inat. Rekao sam, žao mi je, ne mogu baš da objasnim. Ne postoji reč koja prenosi, zapravo prevodi na engleski, barem ja, ne znam, možda ti znaš, ali to je otprilike nešto što simboliše i označava taj neki duh našeg nebeskog naroda koji u svim sferama života istraje. Zaista je fascinantno da on tolike godine ostane na vrhu. Mislim da je to najteži deo posla, ostati na vrhu tolike godine. Mnogo je lakše osvojiti jedan turnir, dva turnira u toku sezone, ali ostati na vrhu sve te godine i konstantan, mislim da je za to potrebna jako velika psihička i mentalna snaga i da je on možda i najbolji sportista u tom segmentu, sigurno. Sigurno da on ima i razne tehnike pomoću kojih to vežba. Sad je bio ovo leto sa nama pred Evropsko prvenstvo i baš smo ga pitali kako se on to priprema za utakmice, tako da otkrio nam i te neke tajne i meditaciju i vežbe disanja, tako da sve je to plod rada, to nije ništa slučajno, to nije nikakav talenat, to je jednostavno disciplina, rad i posvećenost, a on je, ja mislim, najdisciplinovaniji sportista u istoriji sporta. U to sam siguran. Ako mogu da se setim, to jest ako mogu da izvojim tu jednu priču koja, mislim, i njemu puno pomogla u karijeri protiv dva najveća rivala, protiv Federera i Nadala, pogotovo protiv Nadala, to je da nam je ispričao da kako oni imaju pred izlazak, kao što mi imamo tunel pred izlazak na teren, tako imaju onaj neki taj hodnik gde su oba tenisera pre nego što izađu na teren i da kad god je igrao protiv Nadala, Nadal je onako kao bik trčao gore, dole, radio vežbe, zauzimao prostor. I uglavnom je, to nam je on ispričao, uglavnom je tada već pobeđivao svoje protivnike jer je na neki način pokazivao dominaciju i samim tim zauzimanjem prostora onako nekako najavljivao šta će da se desi i da kažemo plašio malo protivnike. I onda je Nole ako se dobro sećam, ispričao nam je da je sa Bekerom tada bio, da mu je Beker bio trener i Beker mu pred jedan meč, mislim da je polufinale ili finale bilo, rekao, uzmi ti njemu prostor u tom hodniku. Počni ti malo da vežbaš, da sprintaš, da dahćeš onako kao on, da jednostavno pokaži ti neku dominaciju, pokaži ti da si tu, da jednostavno nećeš da se skloniš sa terena danas i kaže da je od tada počeo to da radi i da mu je to stvarno pomoglo. I mislim da je taj meč čak i dobio protiv Nadala. Tako da, eto, dosta tih malih nekih psiholoških igrica koje mogu mnogo da utiču na krajnji rezultat. Mislim, on je sve osvojio i dalje je motivisan i dalje hoće još. Mislim, ja kažem, ajde, dosta se razlikuje muški i ženski sportisti, jer mi moramo malo da mislimo na više životnih polja, ali ja moram da priznam da sam ja imala momente kada sam rekla, ok, uradila sam što sam uradila, dosta, kao nije da sam sad osjećala hoću iznova i to i ta nekako njegova glad da opstaje, svi se menjaju, manje više, evo čak i Federer se penzionisao, pitanje šta će biti sa Nadalom, jedino Nole nekako opstaje i ta dugotrajnost, to ti je zaista onako nešto što mi sportisti najviše, ja mislim, cijenimo, ali svi znamo da je jako teško doći do vrha, ali ostati na vrhu je 5 puta teže i taj njegov kontinuitet nekako je najimpozantnija po meni činjenica u njegovoj karijeri.
Pre par godina, slagaću da li 2 ili 3, Novakov tim je organizao, ja mislim, neku konferenciju gde smo mi sportisti imali da mu prilike mu postavimo pitanje i baš sam ja imala pitanje na tu temu. Jer mislim, ja kažem, meni, i baš moja poenta je nekako bila ono kao lakše mi je, jer ja imam tim iza sebe, čak i kad ja padam, neko će me možda podići. Po meni, u njegovoj situaciji ti si sam sa sobom i okej, imaš svoj tim, ali nije da sad je direktna neka veza. I on priča o tome, ali iskreno ja zaista i dalje ne mogu da uđem u srž, ali ja mislim da je to nešto što on ima u sebi. Ok, sigurno je radio i sigurno je nekako i uspeo da to još više akcentuje, da to bude tako jako kako jeste, ali mislim da je to i nešto što je urođeno, jel, na neki način, da može da se stvori, mogli bismo svi to da stvorimo, tako da mislim da ipak to je neka crta koju on ima u sebi i nosi, koju je zatim samo uspevao da nekako možda i kroz svoje vaspitanje i životni put i prepreke i nešto takve prirode da onda još više naglasi i da razvije. Ja mislim da dosta naših sportista uglavnom nailazi po inostranstvu na kritike i meni je bilo fascinantno da kad sam pričala s drugim mojim drugaricama, košarkašicama, strankinjama, kao zašto im je antipatičan. Sećam se još davno, 2012. znači nije on bio dominantan, koliko je na kraju sve se razvilo, da mi je moja najbolja drugarica iz Amerike rekla kao pa dobro Sonja, znaš kao on je za nas uvek onaj zloća koji se umešao, kao bili su Federer i Nadal i kao imao si 2 tabora i to nam je bilo okej i onda se pojavio on i počeo da kao nam remeti naše račune i mislim da im je svima dugo prvo jako trebalo da mu daju priliku da kao se on predstavi kao sportista, nego da su ga od početka osuđivali. A onda mislim da sigurno ima još i te neke uvek zadnje priče sa cijelim tim sportom na Srbiji, jer je nama to jako bitno, to je taj neko naše reprezentovanje svetu na koje na druge načine možda i nemamo. I onda oni, ja mislim, tu emociju i tu našu nekako borbu za dokazivanje, oni doživljavaju po meni na totalno pogrešan način, jer ne shvataju odakle mi dolazimo i kad si ti krenuo iz debelog minusa u odnosu na njih, jer ipak uglavnom svi uslovi za druge sportiste po svetu su bolji nego kod nas, iz debelog minusa, a dođeš tu gde jesi, oni ne shvataju s koliko ti emocija i na koji način sve to doživljavaš, tako da mislim da ta neka negativna konstatacija koja postoji prema njemu, postoji prema mnogim drugim našim sportistima, a da je realno poenta što oni nikada neće istinski razumeti put koji smo mi prošli. Posle jednog osvojenog trofeja, stranim medijima se otelo. Novak nije sa naše planete. Ne znamo sa koje je nole zvezde sišao, ali dok god slušamo Bože pravde na stadionu Filip Šatrije ili vidimo kako se širom planete vijori srpska trobojka, svi će znati iz koje zemlje dolazi – Srbije. Nekako lep istorijski moment za naš sport i to će se sigurno dugo pamtiti. Mi smo se uvek šalili u timu, računamo već na ta 2 njegova poena i nas trojica nekako da uspemo da dobijemo taj jedan. Idemo da probamo da osvojimo sa Lataru, jer naravno sa Novakom kao sa vođom tima, Viktorom, Nenadom i sa mnom, imali smo taj kvalitet. Da se zna odakle i koje boje nosi. Onaj doček posle, ono je bilo isto fascinantno, prosto. To su neke emocije koje ne možeš ni da prepričaš.